imali određene strahove, ali sad kažu da je sve dobro. Proveravali su jočno dno, plašili su se za lobanjsku kost, pošto je i Milan Ivanović bio uplašen dole u Mitrovici, ali kažu srećom da od tog udarca da ipak će biti u redu. Povrede ima, ali nadam se što ovde su veoma iskusni lekari. Hvala vam što je mogućnost imati lečenje ovde, najbolje ustanove u Srbiji i u regionu. Vama hvala. Vi bez akcenta srpski govorite. Već 20 godina na Balkanu, nešto da naučio. Dobro, dobro. Rekli su mi, kaže, da su vas kundakom udarili, prvo u stvari bacali na vozilo, a zatim kundakom udarili. Da, nešto tako bilo. A ste izdržali sve? Dobro. A meni je to nije očekivano. Da. Prošlo već mnogo. Da, oni će sada više da gone ljude koji su im se suprotstavili, pošto sve ove koje su tobož hapsili zbog korupcije, to su im naravno obične gluposti, bit će da je to uglavnom zbog robe iz centralne Srbije, ali dobro. Kao što vi kažete, nije neočekivano. Nije neočekivano. Drago mi je što je gospodin Krasnošekov u dobrom stanju. Kad kažem u dobrom stanju, posle tako teških udaraca nije lako da budete u dobrom stanju. Bile su velike opasnosti i veliki strah da su lobanjske kosti polomljene. I očno dno, Vukosavljeviću, proveravali su naši lekari celo veče, sinoć, i na kraju je dobro stanje, ali razmišljali smo dugo, pošto smo dobili opis situacije kroz koju su ljudi koji su napadnuti od strane albanskih snaga prošli. Dakle, prosto mi smo mislili da se to negde slučajno dogodilo, da je to neko slučajno kundakom nekoga udario, pa greška, pa tu nikakve greške nije bilo s njihove strane. Oni su to sa namerom radili i sa željom da utaraju strah u kosti kompletnom srpskom stanovništvu, i nije ih bilo naročito briga ništa u pitanju državljane Rusije, što smo mi i pre svega radnik administracije Ujedinjenih nacija, jer oni imaju samo jednu crkvu u kojoj se mole, a to su Sjedinjene Američke Države, i sve što kažu i sve što urade protiv Rusije, njih baš briga, i sve što urade protiv Srba, baš ih briga. Za njih je važno da ih američka misija pri OEBS-u pohvali za antikorupcijsku akciju, ali kako bih vam rekao, to je antikorupcijska akcija tamo onoliko koliko su protiv korupcije orijentisani Haradina i Tači. I to, čini mi se, dovoljno govori i onima koji su tu akciju hvalili, kao i onima koji su akciju sprovodili. Iako ste primetili ono što je sada, rekao bih, poseban problem, to je da na žešći način albanske snage danas gone Srbe koji su štitili svoje domove i nisu želeli da njihovi specijalci dođu do njihovih kuća, a koji nisu ni gonjeni, nisu ni uhapšeni, niti bilo što slično, žešće ih danas i juče gone nego bilo koga drugog, zato što hoće da zaplaše svakoga, hoće da bukvalno utaraju strah u kosti preostalim Srbima na Kosovu i Metohiji. Oni hoće da im svi Srbi na Kosovu i Metohiji budu poslušni, da se ponašaju onako kako se ponaša Marko Jakšić i Rada Trajković, i to treba da bude model za Srbe. A ako poštuješ Srbiju, ako poštuješ Beograd, onda ćeš da dobiješ kundak u lice i hapšenja na dnevnom nivou. Za mene je posebno iznenađenje da Evropska unija nije reagovala na, čini mi se, najopasniju tvrdnju Hašima Tačija, da je on promenio svoje mišljenje i da neće da sprovodi u delo ono što je potpisao u Briselu, a to je stvaranje zajednice srpskih opština. I čekali smo 24 sata da Evropska unija reaguje. I da budem iskren, apsolutno sam šokiran da niko nije reč rekao za dokument koji je potpisan u Briselu, dokument za koji je Evropska unija garantovala provođenje u delo, i da ćute kao zaliveni i da ni jednu jedinu reč tim povodom ne kažu.
ako ti dokumenti ne važe za Albance, ne znam kako misli, ne znam šta misle, sa kim i na koji način uopšte da razgovaraju u budućnosti. Ali to dovoljno govori o težini situacije u kojoj se nalazimo, ali oni koji misle da imaju sve poluge moći u svojoj ruci ili u svojim rukama i da mogu da terorišu srpsko stanovništvo, ni to neće doveka da traje. Izvolite ako imate kratko pitanje. Što vama to govori što je Tači rekao da neće dozvoliti formiranje zajednice srpskih opština? Pa to mi govori da bezobrazluk i bezobzirnost nemaju granica, ali mi za mene je mnogo indikativnije, mnogo mi je važnije to što ćute i Nemci i Englezi i Francuzi i što ćuti Brisel. Jer da vam kažem, pa nije taj dokument potpisan u Briselu. Tamo su ga potpisali Ivica Dačić i Hašim Tači, ali u prisustvu Catherine Ashton. Nije tamo bio Sveti Petar, nego je bila Catherine Ashton kao visoki predstavnik Evropske unije. Ako Evropska unija nije u stanju da garantuje sporazume u čijem je sastavljanju sama učestvovala, neka nam to kažu, da znamo da ti sporazume više nemaju nikakvu pravnu snagu. Ali onda će se i druge stvari odvijeti na drugačiji način. Uneće to dodatnu nesigurnost, uneće to mnogo problema svim stranama, ali je važno da nas Evropska unija po tom pitanju informiše. Umesto što nas informišu ovde o raznim glupostima koje im neki tajkuni politički pišu, bilo bi dobro da nas informišu o najvažnijim stvarima, onome za što smo mnogo vremena utrošili, mnogo energije, mnogo snage, mnogo borbe da bismo stvari umirivali. Tako da, ja se nadam da ćemo danas ili sutra dočekati reakciju Evropske unije na to, po tom pitanju. A ako je ne bude, opet dobro, onda znamo šta je i nama činiti. Dobro, a evo pomenuli... Poslednje pitanje pa da idem, ajte, kažete. Pomenuli ste nešto oko tih tajkuna, pa prosto juče N1 izdao saopštenje da sve ono što su se žalili Hanu na stanje medija u Srbiji je upravo ušlo u taj izveštaj Evropske komisije o Srbiji. Pa samo pitanje jedno moje je da li taj izveštaj piše Evropski komesar ili pišu tajkuni, i samo da prokomentarišete to što je u pojedinim medijima postavlja se pitanje od dakle, Krasnoščenov sa ljudima koje treba uhapsiti i da li će Rusija ovaj problem predstaviti u Ujedinjenim nacijama? Pa što se tiče dela srpske javnosti koja je otvoreno na albanskoj strani, to je manji deo, naravno, veoma mali deo, ali su vrlo glasni, oni prate ono što kažu. Dakle, to uvek ćete da vidite, to ne morate ni da imate. Svoj mozak uvek će da govore ono što kažu Amerikanci i u ovom slučaju što kažu Albanci, pošto su oni njihovi štićenici, i zato će da govore kako su svi Srbi kriminalci, kako je to strašno, žestoka borba protiv korupcije, kriminala, a Rus kojeg su tamo zatekli je kriminalac i agent koji je pomagao Srbima. Zamislite, kod njega su pronašli, pogledajte to licemerje Evropske unije i Amerikanaca. Dakle, kažu, strašno je, ma jezivo je to što su kod Rusa pronašli u ko zna kakvim kolima negde neku testeru, u kolima, kojom se seku drva, dakle, nije i nije motorna, nego obična testera. Dakle, to je strašan greh. Čovjek nalazi se u šumi, u nekoj klisuri. Ali zato nije greh, nego je divno kad neko sa motornom testerom ulazi na televiziju. To je veličanstven demokratski akt. Ali kako da vam kažem, i to sve govori i čini mi se da je svim ljudima sve jasno. Ja se ne sekiram zbog takvih i rekao sam juče i prekjuče u Narodnoj skupštini. Oni su izabrali svoju albansku stranu i stranu protiv Srbije. Svi ti, dakle, od raznih analitičara, političara, Rade Trajković do Đilasa i svih ostalih, tako da oni imaju svoj posao. Moj posao je da budem na strani srpskog naroda, biću i kao što sam već jedan put rekao, pobedit ćemo, ali ovo, da vidimo, da sačekamo šta će i da li će uopšte da se oglasi Evropska unija po pitanju Tačijevih izjava, pošto da vi otvoreno kažete da nećete provoditi u delo Briselski sporazum, to je za mene zastrašujuće i dobro je da znamo da su to pravila ponašanja.
A ko piše izveštaj, to ste znači? Da, što se tiče izveštaja i pisanja, hvala im što su izdali to saopštenje, pa nam je sad svima jasno ko te izvešte piše. Sve najbolje vam želim.